Aktualnu pčelarsku sezonu pčelari neće pamtiti po lepom jer vreme nije služilo ni pčelama ni pčelarima, kaže za televiziju Pirot Miloš Rančić, predsjednik pčelarskog udruženja Pirotska dolina. Tako je bilo od početka prve razvojne paše, onda bagremove koje je podbacila u većem delu Srbije, kaže Rančić. Bilo je prinosa livatskog meda koji je specifičan i izvorni i posebno je odlično kvalitete na jugoistoku i jugu Srbije. Bilo je nešto meda, ali nedovoljno da bi bili pčelari zadovoljni i same pčele naravno. Posle toga je došla livatska paša. Što se tiče livatske paše, jug, jugoistok i tako dalje naše zemlje, uglavnom ima tu pravu izvornu livatsku pašu, sve ostalo je neka mešavina. Tako da sama ta livatska paša, bilo je nešto meda i za vrcanje, naravno zavisnosti isto od kraja do kraja, neka sela do sela, jedno selo gde je bilo nevreme, pčele su ostale gladne, drugo selo koje je na 3 km od tog sela, ima dovoljno meda i za sebe i za pčelara, ali kažem, ispod proseka godina, tako da pratilo nas je sve, livade su brzo prošle, mi smo direktno vezani sa svim ostalim granama stočarstva, tako da ne piše nam se dobro ako se pratimo tom logikom, obzirom da su stočni fondovi ostalih grana sve manje i manje i to predstavlja problem svima pa i nama. Cena na veliko bilo koje vrste meda je van zdravog razuma, kaže Rančić. Cena na veliko za bilo koju vrstu meda je zaista ispod svakog proseka zdravog razuma i mislim da je to nešto što negativno utiče na postojanje i opstanak pčela i pčelara uopšte. To je zaista veliko, treba da bude pitanje svih nas, ne samo pčelara, ne pričam ja sad to da se nešto žalim ispred udruženja ili u svoje ime, ali to može da bude jako, jako štetno i ozbiljno za kompletnu i floru i faunu koja nas okružuje, bilo gde da smo. Pčelari novu sezonu, odnosno godinu, počinju 1. avgusta. Od tog datuma treba ispoštovati sve radove koji su preduslov za zimu koja predstoji. Od 1. avgusta kreće čišćenje od varoje samih pčela. To je nešto što je baš obavezno i bilo bi divno raditi to sve u isto vreme, bilo bi divno biti odgovoran kao pčelar svako od nas, da se to radi kako treba jer smo direktno povezani sa tim. Ukoliko ja nisam uradio tretmana, vi jeste, ja sam problem vama, tako da to bi trebalo bi to uraditi kako treba. Tu je naravno posle toga ide i zimska prihrana ukoliko pčele nisu prikupile dovoljno meda za sebe, a sve to naravno košta. Veliki broj pčelara u našem udruženju su pčelari koji stacionarno se bave pčelarstvom, a to iziskuje da sama ta lokacija pruži dovoljno nektara za pčela i za same pčelare. To je zaista sve teže i teže. Pčelari su u obavezi da prihranjuju pčele, što je i veliki izdatak. Subvencija države i lokalnih samouprava ima, ali su one nedovoljne. Subvencije iznose oko 800 dinara po košnici, što nije dovoljno znajući da samo jedna košnica tokom godine potroši od 180 do 200 kg meda za ishranu, dodaje Rančić.